Я сам Соня. Я сам Ялена. Я сам Девојка са села. Професорова сам ћи. Живим на имању своја мајке која је, нажалост, умрла. Цео свој живот сам провела радећи на овом имању са увикавањом. Он је једини осланац у мом животу. Ја сам професорова супруга. Заљубила сам се у њега као човека интелектуалца. Иако је доста старији од мене. Ali kada sam došla u njegovu kuću, uvidjela sam da je to sve samo maska i da on nije ono za što se predstavlja. Živjeli smo lagodno dok na imanje nije došao moj otac sa svojom veoma mladom i lepom novom ženom. Od tada se sve preokrenulo. Ta žena je unela nemir u moj život i živote meni dragih ljudi. Nije ni čudo što se moj otac oženio njome. Veoma je privlačno mlada. Svi misle da zaslužuje mlađeg muža. Ali ja nikada ne bih ostavila profesora, jer bih onda postala nemoralna žena, a moral je jedino što mi je preostalo. Ljudi smatraju da je moj fizički izgled dovoljan za sreću, a ni ne shvate da se zbog svega ovoga krije jedna veoma nesrećna žena. Cijelog života maštam o srećnom braku i patim jer nisam uspela da ga ostvarim. Šta sam ja u poređenju sa njom? Neprimetno sam neprivlačna. Ljudi iza mojih leđa govore koliko sam ružna i zbog toga sam jako nesigurna i povučena. A ta žena, pa pobogu može sestra da mi bude. Nije mnogo starija od mene. Ona je sve što jedan muškarac može poželiti. Mislila sam da će mi biti lepo u braku sa profesorom, ali on mi čak i ne veruje. Smeta mi što ne mogu da postignu harmoniju u toj kući. Vidim da sam ja tema mnogih svađa i da se zbog mene ova porodica razvire. Iako radim sve što je u moje moći da to promeni. Smatram da se udala za mog oca čisto iz koristi. Jer ipak on je bio profesor na univerzitetu pa je stekao slavu. A sada kada je u penziji mislim da sve treba da se vrti oko njega. Stalno zapoveda, ne misli o tuđim osjećanjima. Stalo mu je samo do sebe. A da li se nekada zapitao kako je meni? Ujka Vanja je više brinuo meni nego on. Mrzim. Jedna od glavnih tema rasprava je astrov, koji stalno dolazi u našu kuću. Sonja je već 6 godina zaljubljena u njega, iako znam da mu se ja dopadam. Što mi imponuje. Takođe, sviđam se Vojnickom. Svesna sam svoje lepote kako ona utiče na Sonju. Ona je nesigurna devojka, neprijatna od fizičkog izgleda, koja je jedina svrha u životu da pomogne drugima. Mora da se potrudi da dobije pažnju, za razliku od mene koju imam previše. Sa Jelenom ne pričam već 2 nedelje. Ah, što nisam lepa kao ona. Da sam lepša, bila bi sa Astrovom. Ali ovako me ne primećuje. Zaluđen je Jelenom. Kako samo tako može da uđe u moj život i oduzme mi i oca i čoveka koga volim? Muzika je moja velika strast. Završila sam studije, ali se nikad nisam bavila tim poslom. Zbog toga sam jako razočarana u sebi. Cijelog života sam željna ljubavi. Mislila sam da ću je dobiti u braku, ali sam se prevarila. Samo hoću da me neko voli. Uskoro odlazi. Verujem da će nam se životi vratiti u normalu i da ćemo se ujka Vanja i ja napokon odmoriti. Znam da mogu biti sa čovekom koji će mi pružiti ljubav, ali ja biram svoj moral i odlazim iz ove kuće sa profesorom.